Ovo su njoke sa piletinom i šampinjonima na Sarpijev način. Ako te zanima kako sam ovo napravio, ostani do kraja ovog videa i uživaj u istom. Šta nam je potrebno za današnji recept? Imam neke italijanske njoke, pola kilograma, to ćemo da skuvamo. Imam 400 grama pilećeg belog mesa, jednu glavicu crnog luka, imam 200 grama šampinjona i jedno 200 grama seckanog ovog italijanskog paradajza. Prvo što ćemo da radimo, očistit ćemo ove šampinjone mehanički, znači ja šampinjone naperem kao što ste već vidjeli u mojim nekim video receptima, znači isključivo ih mehaničkim putem čistim sa nožem i kuhinskim ubrusom. Znači očistit ćemo ove šampinjone sve, iseckat ćemo ovaj luk, iseckat ćemo meso pa ćemo to sve da prodinstamo. Znači evo ovako, prvo ću da odstranim nečistoće s ovih šampinjona, ako ima negdje neka nečistoća to ćemo da skinemo ovako mehaničkim putem ili nožićem, na primjer. Odsekao sam tako neke ove drškice. Prvo ću da isečem ovaj crni luk onako na kockice. Evo, iseckao sam crni luk, sada ću da iseckam i ovo meso na neke manje komadiće. Naravno ovo meso sam prethodno oprao. Znači ovo su pileće prsa, vi možete koristiti i ćureća, nikakav problem, ovako na neke manje komadiće. Nećemo mnogo da ih usitnjavamo, ovo je skroz ok. Sada ćemo to da idemo da izdinsamo. Evo da isečemo i šampinjone ovako na neke listiće, ni to nećemo mnogo tanko, nema potrebe. I ovako će to da se izdinsta. Evo ovako, kada smo iseckali šampinjone, sad idemo sve to redom da dinstamo. Evo jedan dublji tiganj, ja sam stavio maslac ili puter da se rastopi, vi možete staviti i biljno ulje, svejedno je. Sada ću u ovo da ubacim odmah crni luk, da se dinsta, pa kada se malo prodinsta ubacit ćemo i meso. Mnogo je bolje ovako sa maslacem nego s uljem, ostalo mi malo maslaca pa rekao da iskoristim. Evo pogledajte. Vi sad možete dok ovo radite u isto vreme i da kuvate njoke, ali ja neću da žurim u isto vreme da trošim struju na obe ringle. Prvo ću ovo da napravim pa ću onda da skuvam njoke, ovako njoke se brzo kuvaju. Evo, ovo ćemo brzo da prodinstamo, nećemo ni mnogo da dinstamo zato što će poslije da se peče. Evo sad već možemo da ubacimo ovo meso. Meso lepo da pobeli, znači par minuta, ništa mnogo. Evo, vrlo brzo je ova piletina pobelela, sad ćemo u to odmah da ubacimo i ove šampinjone. I njih ćemo malo da dinstamo. Pa ćemo ovo sve da začinimo. Par minuta, nema potrebe duže. Evo, šampinjoni su vrlo brzo krenuli da kaliraju, sad ćemo to da zasolimo. Ja ću ubaciti vegetu ili ti suvi začin, pa kasnije probajte. Znači malo vegete, malo bibera. Sada ćemo da ubacimo ovaj paradajz, seckani italijanski paradajz, obožavam ga. To ćemo sad da dodamo beli luk u prahu, pošto nemam sveži. Ovako malo, da ćemo to sve da još malo prodinstamo. Evo ja ću ovo da dodam i malo bosiljka. Malo origana i dodajte šta vi volite od začina. Uz paradajz se meni slaže i bosiljak i origano.
tako da nećemo duše da vadimo ovom. Probajte, ako nije slano, dosolite i ovo smo završili. Znači, pošto ovo dalje nastavlja da se peče, sad ćemo ovo da sklonimo sa strane i da stavimo njoke da se kuvaju. Evo, sipao sam u šerpu vodu, malo ćemo da posolimo tu vodu. Sada ćemo da stavimo da prokuva ova voda, pa da nastavimo. Evo ovako, kada voda provri, ubaciti njoke i one se kuvaju jako kratko. Čim isplivaju 2-3 minuta i to je to. Evo ovako, pošto su bile slepljene, pustit ćemo da provre i čim provre, isplivaju ovako gore 2-3 minuta i kraj. Evo pogledajte kako su brzo njoke odmah krenule da izlaze na površinu. Od sad merite 2-3 minuta, ne više. Uključite rernu na 200 stepeni. Evo, njoke su kuvane, isključio sam. Sada ću da izvadim ove njoke i da pomešam sa ovom piletinom i šampinjonima. Evo ovako. Pa ćemo to sve da sjedinimo. Evo, kada sam procedio njoke, sada ćemo ovo sve lepo da promešamo i sjedinimo. Ovu smesu. Evo, kao što vidite. I uzet ću ovu moju vatrostalnu, ovaj pekač. To ću sve da prebacim u ovaj vatrostalni pekač. Evo ovako. Sada ću u ovo, ja imam jedan kozji kačkavalj. Ovo je jedan specijalitet iz sela Gunjaci. Ko nije gledao video neka pogleda. Sada ću odozgo da narendam malo ovog kačkavalja. A vi narednete koji imate. Ovo je baš specijalitet. Domaći kozji kačkavalj. I ubacit ću italijanski ovaj tvrdi sir. On mi je cool. Vi ubacite koji imate. Evo ovako, odozgo ćemo da pospemo. Znači dve vrste sira. Savršeno. Rekao sam da uključite rernu na 200 stepeni. Ovo idemo u rernu da ispečemo narednih 20 do 30 minuta, sve zavisnosti od vaše rerne. Nemojte da dozvolite da izgori. Znači pratite situaciju. Ja sam stavio 200 stepeni, nadam se za nekih 25 minuta da će biti gotovo. Evo da vidite nakon 25 minuta kako je ispalo ovo jelo. Pogledajte kako fenomenalno izgleda i lepo miriše, to ne mogu da vam opišem. Ajmo da izvadimo malo na tanjir da vidite kako je ispalo. Pogledajte, ovo je još vrelo, još se puši. Njoke na sarpijev način sa piletinom i šampinjonima. Pogledajte, fantastično. Uopšte nisu suve. Evo. Ako vam se svidao recept, lupite like, komentarišite nešto, podelite ovaj video, recite mi odakle me gledate, to tako pomožete rad moga kanala. Vidimo se u nekom od sljedećih recepata, puno pozdrava od Sarpija.